Gospodo, ovaj milenijum započeo je bacanjem kamenja. Od prvog veka, kada se to desilo u Jerusalimu, a u Bibliji je ostalo zapisano do danas, menjale su se samo ruke. Kamenje je ostalo isto. Ljude od vajkada sklone da drugima sude za nemoralna dela, Isus je zatekao spremne da kamenuju ženu uhvaćenu u preljubi. Kazna gomile izrečena je bez suđenja i bez mogućnosti pomilovanja. Isus je zaustavio smrt, uspevši da podstakne savest sudijama, podsjećajući ih na krajnju iluzornost njihovog čistunstva. I žena je spasena. Ali Isusovu, tada izgovorenu rečenicu, koji je bez greha, neka prvi podigne kamen, nažalost, do danas, mnogi nisu razumeli. Da li je moguće da nas posle 2000 godina u moralnom smislu ne deli ništa od histerične mržnje grupice ljudi koja se u ubilačkom nagonu tiskala zabačenim ulicama tadašnjeg Jerusalima? Početak ovog milenijuma vratio nas u daleku prošlost. Neki ljudi, po svemu slični onim jerusalimskim sudijama, pre nekoliko godina u Somaliji uhvatili su ženu u preljubi i rešili da joj bez suda sude. Imala je samo 23 godine, koliko ih i ja sada imam. Ženu iz Novog Zaveta, kao što ste već čuli, osudili bi kamenovanjem. A ženu iz trećeg milenijuma nove ere isto. Osuđena je, kamenovana i mrtva. Da li je preljuba jedini vid prevare? Nije, naravno. Koliko se samo prevara javlja u ljudskim mislima. A ko je taj ko savršeno misli? Hajde, podignite ruku. Ili podignite kamen, jer ću vam ja ovde sada priznati da moje misli nisu uvek belozorne i čiste. Da li bi zbog toga neko od vas mogao da me ubije? Da, mene, koja stojim sada pred vama. Izvolite, sad je prilika. Pogledajte dobro u svoje džepove. Možda ste u njima sakrili kamen da ga prvom prilikom bacite u nečije lice. Ali pazite, ja vam ne dam mnogo mogućnosti, već samo jedan. Podignite prvi kamen na koji naiđete. Da li ćete imati dovoljno snage? Mržnje? Da li me već sada dovoljno mrzite što vam postavljam ovako neugodna pitanja? Što golicam u vama ono što ste smatrali za nepobitno, nepromenljivo i čvrsto? Mislite da je ljudsko zlo daleko od nas? Pogrešno. Okružuje nas. Pakost i osuda kao deca zla ne prestaju da vrebaju. Mislite da se kamenovanje vrši samo nad životinjama? Netačno. Jer zašto onaj ko bi pokušao nad životinjom ne bi u sebi imao dovoljno zla da pokuši nad čovekom? Mislite, to rade neki drugi ljudi. Koji drugi ljudi? Pa mi smo ti ljudi. Ceo svet je već odavno postao jedno. Zavirite dobro u svoje misli i svoje srce i izbacite svo kamenje koje ste imali spremno za osudu. Za osudu svojih roditelja, svojih prijatelja, svojih komšija. Pogledajte dobro oko svojih dvorišta, ispred svojih kuća, ispod svojih automobila. Verujte mi, uplašit ćete se kad budete shvatili da sve oko nas može biti kamen, a da je svako od nas potencijalna ruka za bacanje. Ko smo mi? I šta smo? Posle 2 milenijuma. Zar se ništa nije promenilo? Zar su sva ova čuda, tehnike i tehnologije koje nas okružuju samo gola obmana čula? Kad sve utihne, u našim rukama ostaje onaj isti biblijski kamen, koji postaje simbol večnosti. Jer njime se sudilo pre 2000 godina, njime se sudi danas. Kamenom u obliku metka, zastrašujućim hitom, zbog svog zla, zbog mržnje i osude,
Sudili su i njemu. Presudili. Danas je naš gubitak neprocenjiv. Ostali smo bez našeg oslonca i vođe. A da li smo istrebili ljudsko zlo? Gledam vas. Lepi ste mi. Ne ličite mi na ubice. Vi ste deo mog sveta. Delimo vreme i mesto postojanja. Ali, da li biste pristali da se ipak latimo kamenjanje i ubijemo sve one koji nisu mi? Po boji, odeći, mirisu, mišljenju. Bojim se da bismo tako ubili čitav svet. A ovaj svet smo vi i ja. Ovde i sada. Nema drugog sveta, nema drugih ljudi. Ja osjećam ljubav. A vi? Odlučila sam da u ovom svom kratkom životu igram na strani dobra. I zato se odričem zla. Ne želim da budem kamen, ne želim da budem sudija. Hoću da sam ljubav, da sam život, da sam žena. I zato je ovo moj izbor. Pridružite mi se.